Daj mi si to vrime. Pola mu je tačno za uho, već ga ija. Prime je trpao crk mu ga je strpao u bulju. U bulju neka zima. Jo, jeki. Ovdje si za signal bacija vršicu. Sad će ovo međamo radi društvo. Makni to, makni tu pedericu pogotovo. Stari u Anufeu, takozvani Anuf. A to je latin. Anus perfectus. Evo ga. Jel trzam nešto šta? Je tribat piće. Mrižite se pelepari. Gledaj ovoga konopa, mamu ti jebenu kucicu. Pusti ga slanca, pusti ga slanca, pusti ga slanca. Vidi ga, vidi ko teksaski ranger radi odlutke. Ovo ti ću šta evo, Isusa ti borovine uvati. Nema pasa, nema pasa. Čekaj, za večeras ću, bit će stari digao 4 ujutro prije nas. Nije kitu u bulj. Ma nije. Daj, Frane, ne snimaj mene, kamera deblja. Ajo, osim šta ima na nos ka motocross i kamera me deblja. Ajde, Čekaj sad da dođe do ove druge. Do druge curice. Ojej, kako je sestrinski kaj dole ovdje. I onda im je ladovit. Ajde, bar za ovoga starića jedan rođu da... Trza 5 kila 680. Pogledaj koji je kurbanski serijski broj, 200.
Sad curica. Curica ulica. Evo, daleko. Već se došli. Evo da će ti na balkon donesi ovako. Sam špariće na balkonu ovako. Pa ga ukrle. Ovako suza. A? Sluzi guzi. Slivava je ko piljka. Kanic. A nema kruha. Ić. Vidi neka albanska neka rasa. Uj. U Dojfrane ostaće bez kisika. I dođi tatici mi reci. Na mize, na čok. Skuće što Frane komponira pismo da napravi. Ne treba pismo. Pravi momci, moreplovci. Ili bolje ono u ribara mokre gaće za večeru, ne znam šta će. Bilo šta, da dignja Evo posljedno. mati, ali vrša. Baš branku. Krčmarice, još vina da toči. Svilica, Da pijemo. Jaj vidi. Da evo se sad ovo živi u dnevnom boravku Marić. Deni krene. I ja crca. Deni krene.